za velike. Koliko si ruže? Ove su 350, 400, ove ovdje 250. Da, i te kako. Cveće da koliko se ne osuši je? Nego da se pojede poslije. Tako, koliko je to? Ovi su 700 buketi. Aha. Ovi su 1000, a ovi su on po 300. Jel tako? Svi ti. I sve je jestivo? Sve je jestivo. Kompletno domaće ja pravila sa medom domaćim i boje i sve. Lepo. Domaći cvetići koji su jestivi. Da se ne uvenu, nego da se poslije toga pojede. Imate kombinacije, nijedna nije ista do više kombinacije. Znači sve su različite. Ručni rad. Da, ručni rad. Koliko je višnjevača? 1000 dinara. 5 za 200 dinara. 5 za? 200. Hoćete da probate nešto od pića, ne morate. Kaži mi kako ide. Nešto je loše bilo. Jel tako? Koliko su ti karamele? Te, 100 dinara. A ove lizalice? Sve, kod mene je sve po 100 dinara. A sve po 100 dinara? E, to je zanimljivo. Znači, ne možeš pogrešiti u cenu. Nema šanse. Može da uzme samo. Nema šanse da pogreši. To je dobro.